за мои драгови фотите. Добро дошли у још један giveaway. Данас за вас имам спреман феноменални пакет. У питању су све Avon производи и надам се да ће вам се допасти. Значи, сад није овај fashion haul. Fashion giveaway. Nadam se da ste raspoložene, mada se napolju sija sunce, ali totalno se sprema neka ulučaka, znači ono, zaveze mi ovako rade ovde ispred. Nadam se da ste dobro raspoložene, jako sam se raspoložena, ne znam zašto, ali eto. Meni se ovo daj kameru da snijem, ja ću biti happy. Imam za vas danas Avon paket, znači ovo će biti, mislim Avon paket, šta je za ono? Avon giveaway, sve su Avon proizvode i nadam se da će vam se dopasti, ja sam se baš ovako potrudila da ima svega. Pre nego što počnem, želim samo, to je spremno što vam pokažem šta je u današnjem giveawayu, želim da vam se od srca zahvalim zaista za sve predivne komentare, obožavam ove giveawaye, ne znam, ovo je meni super fan, danas sam baš pakovala za Sombor, znači ide paket prošlog giveawaya, danas sam pakovala to i tako volim, obožavam, znači to da pakujem, tako se radujem, ko da ja treba da dobijem nešto, nemam pojma, totalno mi je to neki super joy, tako da skroz uživam. Ne znam uopšte ni odakle krenem, ajde krenut ćemo odavde, ovako, prva stvar koju imam ove nedelje za vas. E da, neko mi je pitao, znači, u komentarima, još na par mjesta sam dobila poruke, znači, svakog petka, znači moram da objasnim to još jednom, svakog petka možete da očekujete ovako jedan video, znači giveaway, vina giveaway, gdje ću da vam pokažem šta je ono što vam darujem za ovu nedelju, znači sljedeću, do sljedećeg petka, kada se izlači pobednica i onda očekujete još novi video i tako u krug i u beskaj. E, tako ovo funkcioniše, pošto su me neke pitale, devojke, nije im jasno šta i kako, blablabla. Uglavnom, ok, prva stvar koju vam delim ove nedelje jeste ovaj predivni Avon Natural Lotion za telo. Ovo je nešto što ja obožavam. Hvalila sam vam ovo, ja ne znam u koliko videa, bio u favoritima i svašta je tu bilo. Uglavnom, ovo je Warm Spicy Vanilla Avon Natural Lotion. Ono što je bitno jeste pre svega da je ovo shimmering. Znači, ovo mi je moj potpis. Znači, ima, nisu velike šljokice, onako, prosto ima kao taj neki zlatkasti sjaj. Ali nije onako kao da je samo sedef, nego vide se baš te šljokice, ali nisu onako neke prenapadne. Ovako izgleda. I nadam se da će ovaj moj da me sluša, evo ga. Ovako izgleda, ono što je jako interesantno jeste da on izlazi skroz kao dvofazna neka rolnica, znači onako u dve boje i miriši na keks tortu, znači ovo je nešto predivno i jako se radujem ovo što ću da vam pohvalim. Tako da ovo je prva stvar. Dalje, druga stvar. Druga stvar je ovaj večno hvaljeni, znači body, isto je Naturals, a ovo Naturals Body Care, znači ovo je scrub, ja lepši valjda nisam u životu omirisala, probala, dobro nisam ga jela, mislim, ali za malo. Znači ovo je 200 ml, ovo ste sigurno vidjele, hvalila sam vam, ovo je, ne znam, raj, ajde bre, nemoj da me zezaš, sad oko bitnom trenutku, ono, ovo je čokolada, znači Indulging Chocolate Body Scrub. Ja ne znam, devojke, ovo kad probate, promeni vam se život, promeni vam se pogled na svijet, na druge skrabove, ne znam, jednostavno, ovo želim da svaka moja lepotica koja prati moje vide ima ovo. Eto, ja jednostavno toliko volim ovo. To je druga stvar. Ok, treća stvar, može ovako odavde. Treća stvar je ovaj mali koji ja nisam htjela da otvorim. Evo, ovo je sad, znači, prvi put otvaram ovo čudo. Ovo je mali neseser koji izgleda ovako. Ovo je kao neka fake zmijska koža i to je u stvari ovako kao neki malo, ima ovaj kockasti oblik zapravo. I on može da sedi, znači, samostalno. Jel, morate ga napuniti prvo. Može da sedi na stolu, znači da ga staviš i da ono kao ne ide lijevo desno. Jako je sladak, ima ovdje mali cipzarčić. Ajmo fokusa, da. I ono što je jako interesantno, jeste da ima ovu srebrnkastu unutra postavu ili šta je već. I evo izgleda ovako, skroz je sjajan, crven i lakovan, znači presladak je, tu možete držati šminkicu, olovke, čekice, nemam pojma, znači fenomenalnije. Znači to je treći poklon, treća stvar.
E sada, ne znam što je ovo da stavljam. Sad prelazimo ovako malo na neke uzbiljne stvari. Ovo je znači puder, kaže ovako, Calming Effects Mattifying Foundation. Evo ovako izgleda. Nijansa je, sad ću vam reći, bože šta gledam ovdje, nijansa je krim. Da, to je nijansa, 30 ml, ovako izgleda. Evo ga. I ovu, uzela sam ovako ovu neku neutralnu boju, nemam pojma onako, kontom da će odgovarati ovaj, mnogim od vas. Ako vam slučajno ne odgovara ova boja, znači setite se samo da uvijek možete da mešate pudere, što ja radim svakodnevno, ja mislim. možete da mešate znači pudere svetliju i tamniju na ruci i, i ono kao kad skontate da je to vaša nijansa, lepo stavite, znači nema nikakvih problema, apsolutno savjetujem, možete da se igrate na taj način, ako slučajno vam ne odgovara bojica. Dalje, sljedeća stvar ovako, imamo ovdje za vas tri ova, kako se ovo zove, bože? Tri uzorka, je li tako? Ovo su neke nove Nutra Effects Avon kreme i ovdje sam vam izdvojila, znači ima ova jedna. Ovo je sa semenom nara, znači za kožu plus 35 i prve znake starenja. Evo ako izgleda, znači ovdje je taj, evo ako izgleda, ovdje je uzorak, čisto da probate. Drugi uzorak jeste ova narančasta, kaže ovo je znači za umornu i beživotnu kožu, ova narančasta, ovako izgleda. To je to. Znači ova kolekcija je skroz bez parabena, bez boja, za osjetljivu kožu, preporučuje se, nemam pojma ništa, znači ovo im je neki najnoviji fazon. I još jedan jeste ovaj, ovo je za kožu kojoj je potrebna hidratacija. Znači ovo je sa chia semenom, da, normalna i suva koža. Evo ga, tako izgleda. I za ovaj uzorak imam i krem. Znači, ovo je skroz zapakovano i sad ja, meni je glupo da otvorim, da vam pokazujem da ja sad tu pipam ovim prstima. Ma da me interesuje. Ali dobro, udahni. Evo ovako izgleda, kontam da možete da vidite vi to. Znači, uzela sam vam ovu koja je za tu neku hidrataciju. Znači, ovo mislim da je jako generalno svima nama potrebno i mislim da će vam odgovarati. SPF 15, znači 15, samo da vidim. Da, to je isto za sensitive skin, znači suitable for sensitive skin. Fantastična kremica, sigurno sam da ćemo odgovarati, a ove uzorke možete probati i uleći sve. Iz te kolekcije, znači neke možda druge koje vam se sviđaju. Tako da, eto, drage moje, to je to. To je to, znači danas je napolju haos, uluje, znači ovako drveće radi, ovako, znači možete sad da vidite ono preko puta. Uglavnom to je to, nadam se da vam se dopada, ja sam ovako spremila taj neki od svega pomalo, uglavnom sam uzela ove neke stvari koje su meni ono fenomenalne i koje ja sama obožavam. I ovo isto, znači što sam vam uzela ovaj nesečić koji je presladak, presladak. Tako da, drage moje, znači, sva moguća pravila za ovaj giveaway stoje dole ispod ovog videa. Kliknete ono more info da se otvori i tu vam sve piše kakvi su uslovi, strogi uslovi, hiljadu nekih stvari tamo. Katastrofa da vas zaboli glava. Naravno ne, vrlo je jednostavno, ali vidjet ćete, znači, kad kliknete to i da li sam još nešto htjela da vam kažem? Ne? Da možete sad da vidite kao u kojoj pozi ona spava. To je... Sklupčava se ovako, znači kao puš, kao neki mali fetus, znači ono uvijek se dim tako tim njihovim pozicijama, znači brate, ja moram spavam ovako, inače nema sna. Bože šta pričam. Ok, devojke, znači, nadam se da vam se dopao ovonedeljni Avon giveaway. I da ćete uživati u ovim proizvodima, znači lajkujte, šerujte, sabujte se, komentarišite, znači sve po redu, znate već na pamet. Ja vas ljubim i obožavam i kala evo maša repićem, da, čula je da je spominjem. A mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!
Devojke, za malo, znači za malo da odem i da zaboravila sam skroz. Za malo da odem i da vam ne kažem, to jest da vas ne pitam, imam jedno pitanje goruće za vas. Dobila sam znači od nekoliko vas, još se sa nekih spoljnih kanala, dobila sam neke informacije da bi bilo dobro da ja otvorim svoj blog. E sad, to je za mene totalni šok bio, pošto ja uopšte nisam oko blog person, niti čitam blogove, niti šta, ja sam baš oko YouTube, žena, ono, ton i slika i tako to. Pomenite se da li je to nešto što biste vi volele da vidite od mene, da gledate te slike i da to čitate o proizvodima, nemam pojma ni ja šta se piše na tim blogovima. Ako je to nešto što vas interesuje, recite mi dole u komentarima da znam. Pa eto, da razmislim o tome da li bi šta bi. Mislim, da li su uopšte ti blogovi, da se to čita, jer uopšte vi idete na blogove ili više volite YouTube ili nemam pojma. Uglavnom, ako imate neko mišljenje o tome, slobodno pišite dole u komentarima da znam.